ušli smo u grad. Put je vodio između nizova nelepih, bezličnih zgrada boje pustinje i prašine. A ja sam osetila da je Aleksa strah da mi se ne dopada i prva sam ga upitala. I kako ti se čini Egipat? Ne znam šta bi ti rekao, čudna zemlja. Ne možeš biti ravnodušan. Meni do sad nije loše, a kad se naviknemo bit će inšala još bolje. Nasmejalo me to njegovo inšala. Tada sam ga pripučula i još nisam tačno znala šta znači. Naime, nezavisno od svog obrazovanja, vere i kaste, Egipćanin će pri svakom spomenu budućnosti uvek dodati jedno inšala. Ako Bog da. Allah na arapskom i muslimanima i hrišćanima znači Bog. I tim ponavljanjem njegovog imena, kad god im se ukaže prilika, oni i sami sebe i jedni druge podsjećaju na ono što ne valja smetnuti s uma. Da smo nemoćni pred sudbinom. I da prečesto nije onako kako je rečeno, već kako je suđeno. Jer poslednja reč je ipak uvek njegova. Na vrati popodne. Inšala znači da hoće, ako se zvezde ne sklope drugačije. Hoćemo li u operu u petak? Inšala znači da ćete ići, u slučaju da drugačije ne odluči usud. Trebalo mi je prilično vremena da prokljuvim da inšala zapravo znači da, ali jedno da s neznatnom rezervom, nešto kao ja sam za i što se mene tiče odgovor je da, samo još treba da vidimo šta će Bog konačno odlučiti po tom pitanju. Jače i uverljivije obećanje od inšala od Egipćanina nije moguće iznuditi ni pod mukama. Da li će danas doći da popravi lift? Prijavljen je kvar, doći će, inšala. Ali unutra je zarobljena neka žena. Izbavit će inšala majstori.